danas, sada trenutno idemo za Sombor, u 17 sati je skup, to jest pola karavan, tako da vam cijele i ja idemo, trenutno ne idemo ni sa kim još. Što se još dalo da kažem? Da, bar za razliku od juče nema magle, tako da je mnogo lepše za vožnju. I eto, vidimo se za 12 časova. Stigli smo. Ali posmatramo masu sa strane. Oni nas još uvijek ne vide. Ali već se skupilo dosta mase. Idemo prvo. Pa ćemo polako u masu. Ima ih mnogo više nego u Beogradu. Časima! Vlogu! Vlogception. Gde se nalazimo, Milice? Nalazimo se u kamionu. Kamion Coca-Cola. Ajde da vidimo kako izgleda. O, ne! Imam blic, Sključili su nas. Ha, klanska spašava. Evo, ovako izgleda kamion. Ne može da isto išlo, pa težemo. Ovdje iza ima krevet, onda da spavam. Jao, crveni je slukić. I zvonite. Ajde, uperi u meni, samo malo. Dakle, ovdje u Somboru je luda, baš nas je puno došlo. Znači, totalna ludica. Tako da, mi ćemo sad malo ovdje skoliramo, sklonili su nas. Da, i onda idemo na binu, pa onda idemo na sljedeću. Znači, koliko, jedno 10 puta više nego u Beogradu. Da, ne, 10 puta. U Beogradu je baš bilo malo ljudi ovdje. Da, ovdje je... Tako da ništa, nastavljamo posle. Da. Cijeli izvadite. Ovo Cijele vađe mi. Izvadi meni. Nisam poznala ta valjka. Sama sam uzela tigru. Čekamo da se otvori. I tako to. Da vidite što vam to izgleda. Vidite. Znači nismo imali prilike da vidimo. Ali, nas već vidio odavde, nekako, ovdje je da mraz. Tako, ti će se vidio, ti će se ovo otvori. Cijela slika, tamo je magični prolaz. I čekamo da počne. Je li tako da čekamo da počne? Da, ja vlogujem, vlog section. Idemo. Tražio! Isto kao prvo, želim se zahvaliti što ste došli u ovakvom velikom broju i jako slavno. Da ti imaš ove nisu želim da vam još. Ja ne mogu da verim da ovakvu ljudi došli. Mi smo prvi put inače u Somboru i ovako ste nas dočekali. Znači, hvala vam svima. Jeste radili knjigu? Što je rekao? Hoćete da snimimo jedan klip se zajedno? Evo ovako. Sad ću prvo se govorimo kako ćemo snimimo. Ja ću sad uključim snimanje i pitaću gdje se, ne, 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 ne,
Ja ću pitati gdje smo i vi svi priputali. Zombor, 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 može? Jesmo ispravili. Idemo, akcija. Ljudi, gdje smo? Piši, Kovalsko u tri reči, Kovalsko piši Milan Novak, cijelo to tri reči. Ovo, cijelo to. U tri reči Milicu. Da, ima. Evo, prvo ću prosti Milicu. Ovo, cijele. Iako je možda čudno zvučali pametan. Onda... To nije, ne. Onda... Debeo. Kaže se. Kaže se, imam veliki plazma. I... Ja, ne, još jedna reč. Da je bio, ali znaš, tri reči, to je to. Da, sad odmah kažemo, znači, poslije kad siđemo odavde, mi ćemo biti tu i slikat ćemo se i sve, tako da znate... Da znate da se ne durate, da imamo vremena, da budete dobri. Slušajte mamu, tatu. Nisi mi opisao tri reči, ajde sad da čujemo. Da, isto ne znam. Ako, tri reči. Ajde, tri reči. Pa znači reči. Bolje od njega majka. To je prva stav, se nije na mene. A to je tri reči, ne znam. Bolje od nje da živim iz baza od GTA. Ne, a ko misli da cijelo igra bolje? Ovo da kaže... Treba se uvijeti, ne sam ne vaši. Tako da, ja sam pojedeo. Sam sam ošteka, najgore. Ja mislim da ćemo sad jako sam sreo i se slikamo. Ali sad ćemo se prvi put u sobu. Sad da nije problem što ćemo se slikamo, što ne bude pojedeo. Ako budete dobri, dolazimo opet. Ako ne budete, ne dolazimo. Ja sam pokušala da pobegnem, ali oni nisu odustajali. Ne. Najbrži, najbrži, najbrži. Vidi ga. Kralj. Evo, napuštamo Sombor. Cile, imaš li neke svoje utiske? To su moji utisci. Da, moji. Prvi put sam u Somboru i dočekali ste nas onako u velikom broju. I bilo vas, mislim, bilo vas je baš jako puno. A još ste se gurali i bili ste jako bezobrazni. Šalim se, niste baš bili jako bezobrazni, ali ste se gurali i to ne valja. Tako da možda neću doći sljedeći put. Šalim se, doći ću sigurno, pitanje vremena. Tako da idemo sada kući, tj. Idemo za Novi Sad, pošto sutra u Novom Sadu skup, tj. Skup pola karavan. I tako da vidimo se sutra. Tatara, bye!